Kako se osjećaš, Nadežda? Jesi mogla da pretpostaviš da će se ovako nešto dogoditi? Ne. Od onolike ljubavi sinoć u emisiji, svih onih noćnog izlaska, svih onih snimaka koji su bili noćas? Nisam mogla da pretpostavim uopšte da će doći do ovoga. Nekako kada si ti u pitanju, uvek je to neko nasilje u pitanju. Da li imaš neki predosećaj da to može nekada da se dogodi ili... Imam, ali opet sama sebe ubeđujem, a nisu svi isti. Gledan, jesu. Je li tamo bio pijen kada je to radio? Da. Jeste. Je li ti imaš neke bolove sada? Kako imam. Se osjećaš? Imam bolove u rebrima, imam bolove u glavi, imam bolove u nosi i... Ošće se jako ciče. Hoćeš ga tužiti za ovo? Naravno. Ajde, sreć, šta da ti kažu? Ono, niti sam u mozgu, niti u bilo čemu. Njegov problem šta će raditi, kako će raditi. Uglavnom, evo. Ja sam dokaz da je Toma Panić, evo sad slobodno možete napišite naslov. Tomislav Panić je pokazao da je muškarčina, pošto je stalno mi pričao kako ja treba da budem žensko, a on treba da bude muško, ja treba da ćutim, evo sad je pokazao kako je muškarčina.